Pozdrav ljudi, danas snimam svoj prvi video u kome ćemo igrati GTA San Andreas i malo nekih objašnjenja da ćemo na ovom videu, da ćete na ovom kanalu vidjeti još mnogo gameplayeva, tutoriala i drugih stvari, a najprije mi da krenemo s igrom. Sada smo upravo ukucali šifru A-Zakni da nas ne bi jurila policija. Opa. Sada se upravo vozimo na policijskom motoru, kao što možete vidjeti. Radit ćemo neke stvari, zaparkirat ćemo ga na neku mjestu. Sada možemo malo i da upijemo. Čime? Evo jednog buf! Sada, to odlično bilo izvedeno. Promašaj. Možemo tako dalje. Policajce da pućemo. O. Čekamo. Čekajte sada. Stani. Malo ćemo se zabavljati. Ušli smo upravo šifru Ripasa za letenje. Sada ćemo letati. I to. Opa. Evo upravo sada letimo. Zakucali smo se u... sada više nema letenja. Šifra je dezaktivirana. Vidimo. Opa, dobili smo ljudi. Sada, da odemo. Do kuće, da vidimo nešto, da odemo do kuće, da vidimo da vidimo nešto u garaži. Još pati. Idemo. Ima biciklica. Ugodno za vožnju. Opa, na zadnju točku. Pogledajte, to je 12 sekundi na zadnju točku. Pogledajte kako to ide, majstore, uhu! Tren, stop, opa! Opa, skrećemo. Evo, malo i onog. Mogli bi da odemo u pizzeriju da ubijamo radnike, ali sve je besplatno jer nas policija neće juriti.
Evo. Pica. Upravo jedemo. Sad ćemo vidjeti pam u glavu. Pam. Sad ćemo sve vidjeti. Pam. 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 O. Tako. Tako. Najgore ću početi. Ovo je i ovaj sada. Da odemo da nas istetoviraju. To je ovdje. Već smo istetovirani, ali istetovirali smo na stomaku, DS, a tako, i to je to. Dosta toga. Ovaj video će biti podeljen u nekim delovima, ali isto. Da bi onako. Evo, sada vozimo. Sad ćemo dodamo. No, ovo nije dobro. Odamo na jednom putu. Zakočili smo da vidimo. Neko nam da je bio to, no. Hej, možemo da skačemo sa zgrade. To je skačemo sad u prvi rad. Ovo se puno zanati. Sada idemo da skačemo. Da vidimo sada. Evo nas, sada ćemo skakati. Okay, stop. O, udarit ćemo u zgradu. Uf. To nam ništa nije bolelo. Evo. Lepo smo skočili, uspješno. Ajmo malo da pravimo nered. Da pravimo nered kao što obično radim. Sada će sve stigne, sve će pucati. I sve eksplodira. Oh no. Evo se iskola. Ja ne treba se iskola. Evo malo nereda. Šta su i ambulante?
Sve gori. Sve šta stigne. Iskrada. Iskrada. Još jedna vatrogasna. Eto ga. I mislim da je kraj ovog, da snimim ovaj gameplay. Pa vidimo, mislim da je kraj sada. Pa vidimo se do sljedećih videa i mnogo drugih stvari. Doviđenja.